ljudi, mislim, teško se izdržava, ali uspevamo nekako, držimo se još uvek. Sad će takmičenje u jedenju ljuti paprika, to će biti verovatno dosta zanimljivo. Vidjet ćemo od čega su satkani želuci Šiđana i okoline. Sanitet je tu, za svaki slučaj. Takmičari potpisuju saglasnost da su lično odgovorni za sve što se desi, eventualna nesvestica, pucanje želuca i ostalo. Dakle, organizacija ne odgovara za eventualne posljedice. Za sad sve starija garda, mladih nema. Voditelj rutinski obavlja i ovaj posljednji deo današnje manifestacije. Biće verovatno još koja šala, čućemo je. Malo diskutovanje o dnevno-političkim temama, a znajući voditelje njegove šale, verovatno i o ženama. Pripremaju se činije, tu je organizator. Polako ljudi, bit će paprika ljutih za sve. A tu je i mleko, za gašenje što se kaže. Vidjet ćemo tačno kakve su propozicije, saznaćemo od našeg šaljivog voditelja, koji ima inače emisiju na Sremskoj televiziji i želeo je da mi ustupi sat vremena kako bi se ja promovisao. Nisam komentarisao ponudu. Vidimo da se drugovi podržavaju i pomažu u ovim trenucima, u ovom odsudnom času. Prva kategorija, to je znači proba, imamo, znači ona je obarena paprika, to je jedno parče se svaki da uzme, znači to je prvo kolo. Ukoliko neko od takmičara ima, ne daj Bože, čir, vidjet ćemo. Za sada nema predstavnice lepšeg pola, ne su muškarci. Mada ne mora ništa da znači, može još uvijek situacija znači, mleko, da se promeni, ipak ne može. Ko se uhvati mleka, ispada napolje. Znači, mleko jednako diskvalifikacija. Prvo kolo je barena papričica, znači to samo da krenete sa ovom. Ispade. Da nariknete usta na to. Četvrti, di je četvrti? E, gospodinu sve ispada, ali... Jedan takmičar sa nedostatkom volje, čini mi se. Imamo i hranjenje. Svi takmičari izgledaju kao potpuno spremni za konzumaciju. Drugo kolo je naziv paprika. Je to habanero kukulkan, máme štiplavosť 250 tisíc, takže máme sušené. A ideme troška ďalej, takže držím palce všetkým súťažiacim. Nula reči som razumel. Súši na 250 hiljana nekých podielka jutine. Ani organizátor možda nie baš sve razumel. Jedno parče. Jeste, ipak je razumel. Navadio se gospodin pod rednim brojem 1. Gospodin s naočarima deluje kao da nema čulo ukusa uopšte. Skroz desni pod rednim brojem 4 deluje kao da ima najviše samopouzdanja, ali poznato je da baš takvi umeju da razočaraju i da ispadnu prvi. Vidjet ćemo. Gospodin pod rednim brojem 1 se oslonio na dlanove, kao što vidimo. Dakle, u pitanju su krsta, verovatno, i nemogućnost stajanja duže od 10 minuta. Treće kolo je slovačka kobasica, znači to samo malo da preseku. Najljuća kobasica na svijetu. A gospodin traži repete. Dosta lako ovo za sad deluje. Ne vidimo uopšte zabrinutost na licu nijednog takmičara. Ruke su u džepovima, dakle, čak se ni ne češu po grlu. Aha, vidimo prva maramica. Pala je prva maramica. Ďalší druh, Bat, Joloki a White, ideme do štiplavosti 1 milióna SAU. Milión eura nagrada. Gospodin nije razumeo da li je stvarno milión eura nagrada. I uzima, jede, nema, direktno na desni ide kao što vidimo. Eura. Neka, za sada se svi vrlo dobro drže. Kako i ne bi, nagrada je vikendu titelu za troje. E, samo kod takmičara pod rednim brojem 2 vidimo lučenje slina iz nosa. Sve je okej, za sad, ma da, daj majstore, još sipaj Skovila. Ďalší kolo, dame, Batiolokia Red, ja mám nad 1 milión, takže ideme nad kapacitu, takže držím palce súťažiaci. Sve je u redu. Nagrada se nalazi kod mene na šeširu. Stotinu eura. Nagrada je na šeširu.
Da kažem, organizatoru je trenutno ucenjena glava. Pa ovdje će, morat će 4 puta po 25 eura ako se ovako nastavi. S obzirom da su svi takmičari dalje na broju. Prvi put vidim da žena prosi sa paprikama u činiji. Ulazimo u 10. minut snimanja. Niko mleko tako nije. A sada će da jedu flašu. Daj još! Neće. Jo! 1,2 miliona. Funti. Kovila. Kovilja. To je selo kod Novog Sada. Trpa se to u usta, ne gleda se uopšte. Izuzetno borbeni takmičari. Kao što vidimo na licu, crvenog takmičara, on nije slagalica, ja se izvinjavam, navikao sam, to mi je profesionalna deformacija. Na licu prvog takmičara vidimo malo crvene boje, ali mislim da je to više od rakije godinama pijene. Više od 1,2 miliona skovila. Ajde, daj, da ga ne znam malo. Da li primijetite, ja ne stojim sa strane, da li menjaju boju? Vrlo dobro. Ovo vidimo suze kod takmičara pod rednim brojem 3, kao da počinju okice da suze. Suza junačka će pasti. Suza puna skovila. Nemoj uspjeti, ti si ovako mekan stremac. I voditelj šaljivi je pojeo. Izgleda će organizatorima ponestati paprika. Fantastično, zaista. Fantastično. Ne znam šta čekamo da se desi. 1,4 miliona skovila, znači čili sa pastom, uljnom pastom, a natjera ta 0,2 miliona. Biće suza kao na sahrani. Evo, momci u trenerkama diskutuju, vjerovatno o jačini. Konstruktivan razgovor je u pitanju. Najljuća paprika u finišu rekorda, po 2 komada. Kalorina Reaper? 2 miliona 200.000 skovila. Po 2 komada. E, sad ćemo vidjeti. Sad ćemo vidjeti šta će se izdešavati. E, gospodine, zove kuma, naravno. Kum dolazi, što se deli s kumom. Šta je ovo za mene, bre, pička, ste mene našli. Želudačna kiselina i dalje radi svoje. Ja mislim da takmičar pod rednim brojem 1 ne može više, ali želi da pokaže da ipak može. Bojim se da ovo neće izaći na dobro. Bore se usne, bori se jezik. On gleda gdje da sedne, on gleda da li može da sedne na kantu. Mada mislim da je prvi takmičar na 12% helta. Slaba je stamina u prvog igrača. Sad ide Karolina sa pastom, znači popeli smo se na 3 miliona skovila. A popeo se i pritisak zajedno sa skovilima. Neka kaže. Izgleda da svi mogu, idemo dalje. Izuzetno napet. Po jedan komad. Dosta, treba znati meru. Ok, zahvaljujemo se. Treba znati kada stati. Ispao mu je zub od ljutine. Svaka čast preostalim takmičarima. Evo ga, stigo je kum. I vidimo tradicionalno srpsko kumstvo na delu. Jedva stoje, ali nikog se ne boje. Naginje. Biće ovo veća borba odšetati odavde nego jesti. Idemo, podrška. Bilo je vrijeme za podršku. Podrška će biti još potrebnija sutra. A vidimo negodovanje kod drugog takmičara. Ne pomaže tu bato moj više ni maramica. Samo ispiranje želuca. Znači, ne pojačavamo sad, samo količinski dobijete. Znači, svaka tura... Znači, pojačavamo. Ajmo. Nema jasno se to. To više izdrži. Sada idemo na izdržljivost. Već trne vilica, trnu desni, trnu nepcad. Čelo se znoji, ali i dalje stoje na nogama. Moj favorit je takmičar pod rednim brojem 3, odnosno sada nakon što je prvi takmičar odustao pod rednim brojem 2. Neočekivano zaista da ovoliko traje. Idemo u ovome kolu sad.
jednu pa po jednu, znači samo jednu za jednu. Znači ista vrsta paprike, samo ćemo po jednu konzumirati. O, ne može. Niko dušao. Ajmo malo aplauza, adrenalina. To. Ajmo ponovo, jedna po jedna. Pila je pred nama. E, diži cenu! Svaka čast, dobri ljudi, svaka čast. Diži cenu! Ne treba se terati do krajnjih granica. 100 evra nije vredno ničeg života, a možda jeste. Saznaćemo uskoro. Mi vidimo osmeh na licu takmičara pod rednim brojem 2. I dalje je to dobro, vrlo. Organizator požuruje da se malo brže to uzima. E, moj favorit izgleda odustaje. Da li moj favorit izgleda odustaje? Ajmo. Ma da. Kumel trenerka i dalje se drži. Iako mu ljuta paprika, nepca prži. Cure bale iz usta. Zaista neugodan prizor, ja se izvinjavam gledateljstvu, ali razumemo čoveka. Takmičar pod rednim brojem 2 odustaje. Mislim da je u ovim situacijama najgore odustati, jer džabe si se oljutio, došao do ovde i ništa, niko te više ni ne pamti. Zapamtit će samo poslednje koji ostane. To je malo nezahvalno kod ove discipline. Jedna fotografija, product placement sa jednim izdržljivim čovjekom. Da se malo zagasi ljutom kobasicom. Još dvojica su ostala, prva borba, oba dobra. Spojite se. Gledajući njih, meni je pritisak porastao. Ovo traje duže nego što je iko očekivao ovde. Ajmo aplauz. A, zasluženi aplauz, svakako. Kaže on, žena se vole, kobasica se jede, vidite? Ništa bolje nego kad spojite ženu i suhomesnati proizvod u jednoj šali. Razgibavanje nakon 2 kile paprika. Shit happens. Dobar je, drži se još, ajmo aplauz. Ovo je sad borba titana. Tu su uzdasi, tu je znoj, ali nema odustajanja. Ja ovo dok stojim i gledam, noge su mi utrnule, a ne još da jedem tu papriku u ovim količinama. Može još. Ma da. Stvarno je malo 100 eura za ovakvu žrtvu. Sad ulazimo u finale. Sad je baš ljuta borba, momci. Papriku morate pojesti, ko pre pojede papriku i mora još kobasicu za to začiniti i to je to. Znači i tanjir i kobasicu. Eto, za 100 eura. A digri cenu, je! Imamo i muzičku podršku, violina kao na Titaniku. Za 100 eura će pojesti! Violina nikad nije bila dobar znak. Ali taman do groblja da isprati, taman da ima muzička pratnja. Evo, 100 evra dole. Vidimo i nagradu. Da gledaju, da motiviše. Nema bolje inspiracije za naš narod od 100 eura. Takmičar sa leve strane jede kao da je čips u pitanju. I to onaj rebrasti. Pojeo je sve iz tanjira. Zaista je pojeo sve i prelazi na kobasicu, ali vidimo. Hoće da krene. Ne može se protiv tela, biologije, protiv anatomije, protiv fizionomije. Mleko možete uzeti, oba dvojica. Jebeš mleko, treba da izađe sve ovo iz njega. Imamo pobednika! Kako se zovete? I Šapca, pobednik. Brate, svaka ti čast. Kako se osjećaš? Jebiga, dobro je, ali bilo je meni. Bilo je meni. Idi napad. Jesi živ, brate? Da. Sve dobro? Ekstra. Koji je krug bio najteži? Jedan. Svi, a? Pa ovo sve na brzinu pojao. Jebiga. Ništa, nalivaj se sad i lagano. Srećno sutra. Eto, videli ste, završavamo ovu posetu Šidu. I sremskoj svinjokolji kobasicijadi. Ako vam se svide ovaj video, znate šta treba da radite.
ja sam i dalje pod utiskom zbog ovog čovjeka koji je svaka čast.